Ćao svima, ja sam Katarina Kaćelać i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, nije mi bilo dugo, razloga imam i ja imam, što privatnih, što da kažem poslovnih. Trebala sam da sarađujem s jednim drugim YouTube kanalom, pa se više posvetila tome, snimala sam videe za tamo i onda je sad na kraju propalo. I onda sam se ipak rešila da se vratim na moj kanal i da vas kad kad obradujem nekim novim videom. Sad je bila sezona matura, tako da stvarno nisam imala vremena bukvalno da dišem. I evo me sada da odradimo jedan, da kažem, popularan make-up koji je bio zadnjih mjesec dana popularan. Ja kao uvijek kasnim u svim trendovima, ali pokušat ću ja da uradim Kim Kardashian Best Met Gala look. To je u pitanju neki spotlight smokey eye, kao nešto kao mokra koža i slično. I ne bih mnogo da dužim, hajmo da počnemo. I ko je pratio taj događaj, ko je uopšte u trendu sa make-upom, zna da se ove godine nose nude nijanse. Ja nisam posebno mnogo srećena zbog toga jer iskreno mene nude kao nude vrlo smara. Ali pratit ćemo trendove i probat ćemo da rekreiramo taj look. U te svrhe koristit ću Urban Decay Born to Run paletu. Ja sam s ovom paletom već snimila jedan video, ali smatram da može da se upotrebljavalo, da su ovde nijanse koje su mi potrebne i da sam tad možda, pošto sam bila početnik, ja tako sam tad počela da snimam video, to je bilo skoro po pre godinu dana, ne mogu da verujem da je već prošla godinu dana, ali sam stekla dovoljno iskustva da možda malo bolje prezentujem ovu paleticu, a i što da ne, da onako iskoristim. Kada su ovde nijanse koje se mogu iskoristiti. I ajmo da počnemo, kao primer koristit ću Sephorin korektor. Ovo je nijansa Porcelan, tako se zove. I u tapka ću... Na kapke, zašto koristim ovako beo? Tada će sve bolje da će bolje da izdrže. Sve bolje će da će bolje da izdrže i jako ću da izgledam kao duh. Imam i korektor koji je tamni, ali s tim tamnim mislim da ne možemo postići nekakav efekt. Ja sam promijenila sobu, pa što vidite, i malo mi je teško da se snađem. Mislim, promijenila sobu. Uglavnom sam snimala tamo iz mog makeup kutka, a sad sam se prebacila ovamo, tako mi je malo teško da se snađem. Ali sad zbog dobrog osvjetljenja. Blendat ću to sa časticom, sa sintetičkom časticom, znači do tapkama. Isto mi je malo teško, kao što primećujete, imam svilene trakvice i malo mi je teško da se šminkam. Onako da posvetim pažnju očima, jer baš ne bi najbolje što radim. I također imam jednu potkožnu bubuljicu koju primećujete na sredini čela. Znači toliko me nervira, ali ne smijem da je diram, jer sigurno neću uraditi ništa dobro ako krenem da cedim, moći ću samo još više da zagnojem. Tako da, nekaj nek prođe. I sad imamo podlogu. To sve dobro izgledam. Dobro sam mislila da uradim obrve, ali obrve ću uraditi na kraju. Ajmo, pošto je make-up kao make-up vezan za senke pretežno i za cijel taj mokri look u ovalu. Koristit ću četkicu Morphe M433, ona izgleda ovako. I sa tom Morphe četkicom ću uzeti nijansu Riff. To je ova nijansa ovdje. I tu nijansu ću plasirati na krajeve oka. U smislu, znači, bukvalo na kraj. U sredini nam treba prazan prostor. Ovo je pa presite višak.
Pođi ćemo, znači, to odraditi na drugom oku. Znači, vučemo skroz gore. Svidi mi se što je ovo malo kao dođe mesi, da ne morate baš posebno mnogo da obraćate pažnju. To su boje prelivene, gdje je više akcent na sjaju nego na prelivanju. Mi se baš sviđa. Znači, intenzitet boje treba da bude najjači na krajevima oka, sredina treba da bude svijetla. I znači, tapkamo u mesto. E sad, pošto meni vidite šta mi se desilo, trebalo bi da u istoj ravni bude prazan prostor iz razloga što možete izgledati razroko ako to ne uradite. Tako da ću se ja vratiti na moju ovu četkicu s kojom sam tapkala korektor i lagano ću obrisati ovo što mislim da je višak. I sada ćemo uzeti, sad ću vam reći koju četkicu. Sada ćemo uzeti moju omiljenu četkicu ikada, znači Morphe M506. Ova četkica mi je bukvalno milion puta spasila život. I sa tom četkicom ćemo preći na ovu boju ovde. Zove se Weekender. Tako sam to dobro akcentovala. Tom bojom ću lagano da blendam ovu brown kad gore. Da bi se to utopilo u liniju ispod obrve. Kad imate ovo stilane krapovice, stvarno je teško što se tiče slinke. Da bi to izgledalo onako mekše. Ponovit ćemo i na drugom oku. Znači, cilj nam je da što više možemo da izgubimo, znači da se onako to lagano spaja brown u liniju ispod obrve. Ja bih se vratila još malo na ovu boju Riff, ali bih koristila precizniju četkicu. Ovo je Blush 65E i ponovo sa nijansom Riff bi prešla ovdje da malo dodamo pri krajevima oka uz duž kretovica. Tu smo imamo očigledno blend. Sljedeći na redu jesu šimeri. Znači, ovo mi je omiljeni look baš zbog šimera. Ja obožavam da se leti zaposijam sva. I mislim da ovo fenomenalan look za leto. Tako da ću koristiti četkicu Kala Eyeshadow 315. I prvo ću, znači, da krenem sa nijansom Blaze. To je ova nijansa. I nju ćemo ući u ovaj prazni prostor. I vučimo da čisto skroz do gore. I lagano blendamo krajnicama gdje je brown, da staknemo to. Ovo je inače tehnika da je oku krupne oči, tako da osobe koje nemaju baš nešto posebno krupne oči, a žele da imaju krupne oči, mogu da uz ovu tehniku. Ja imam krupne oči i znači sad ću biti definitivno još krupnije. Vidite kako to trenutno izgleda.
ali ovo nije kraj. Tak ćemo dodati šimere. Sljedeće na redu što ću koristiti jesu highlighteri. U pitanju su Houdini highlighteri. I mislim da će ova Seychelles boje jako odgovarati cijeloj ovoj priči. U pitanju je ova boja ovdje. I nju ću, znači, kao, da kažem, tope, kao senku preko, koristiti sa istom prekricom. Da mi pojasnili taj sjaj. Znači, taj središnji deo baš visija. Ne znam da li primećete razliku. Inače se ovaj highlighter izuzetno lijepo sijaju. Ja sam u šoku. Bolje su nekih pigmenta i iz tog razloga sam izabrala highlighter. Sada ćemo uzeti još jedan highlighter koji će isto imitirati neki pigment da bismo kao dobili neke dve nijanse. I u pitanju je Fenty Beauty highlighter za telo. I znači njega ćemo koristiti također sa nekom jasnom čašicom i da bismo dobili onako još na dobro ćemo zagrevati i da bismo dobili na sjaju koristit ću ovaj sjaj za lice i za telo. Bukvalno ja mislim da ste svi upoznati sa ovim proizvodom. Toliko ga reklamiraju da je nemoguće da ne znate za njega. I iskreno da budem, ovaj proizvod je stvarno vrh. A skroz je pristupačan. I kao što vidite, poklesla sam četkicu. Mi smo dobili kao taj još ekstra sjaj. I da bi moj ovaj srednji deo dobio neku duplu dimenziju, u smislu da će imati dve boje, da će se to bolje presijavati. Ja sam dosta zagradila četkicom. I ovo su u stvari imitacije dva pigmenta. Koje lično mislim da je ona koristila pigmente. Ali ovdje prvo ovo snađe se. I ja mislim da je ovo odlična zamena. I mislim da smo sad postigli onako baš dobar mokar look. Onako da se baš dobro sjaji. Ja ću prići da vidite. E, ovdje nije kraj. Sad ćemo uzeti neku četkicu koja je onako, evo na primjer ovu. Preciznu i njom ćemo da idemo da, kako bih rekla, malo zadimimo ovu liniju oko trepavice. Ja ću se ponovo vratiti na paletu i koristit ćemo sad nijansu Funk i to je ovo brown, tamo brown. I njom ćemo malo da apsolutno zadimimo. Ali da je nekako ove trepavice samo netaknute. Jer je, ponavljam, jako teško prići. Mislim da ova četkica neće raditi posao i da nam treba nešto što je onako da kažem grublje. Ajmo da pokušamo s ovom četkicom. We'll be right back.
Tu vidiš ću malo ovu brownu. Gore. I onda ćemo uvrenati sa ovom pretinom. Uvijek smo dali malo dubinu oku. I sad mislim da je to ta dramatična stvar mi bila potrebna. Hajmo sada na drugo oko. Znači, skupno isti postupak. Idem u uglove oka malkice gore. I skroz izvrnju trepolicu. I sad, znači, to precizno. Učemo to gore. Rekla bih da je to ok, samo ću se još malo vratiti na ovu sa highlighterom. Ne bi li produbili ovo. I mislim da imamo ovih na očima. To bi trenutno trebalo da gleda tako. Kasnije ćemo da zadimimo donju liniju. I sad ćemo da odredimo lice. Ja sam lice primovala već onaj ceo postupak koji je jako dosadno sam već odradila. Tako da ćemo ogledati da pređemo na pudre. Što se tiče pudra, koristit ću Dior Textilic Face and Body Puder. Ovo je stvarno super puder u smislu da gleda onako dosta prirodno na koži, dosta, kako bih rekla, mokro. Možda se nadograđuje da prikrije određene nedostatke kojih ja, hvala Bogu, trenutno nemam posebno ovdje. Ako vam uspije to da me radi, u pomoću prijeti korektor. Mislim da će ovaj puder savršeno leći i savršeno se kopiti u ceo luk. Hajmo da krenem da ga mažem. Mažem ga ščetkice dok bih dobila veću pokrivnu moć. Iako je sve ovaj proces mar, vi premotite do završnog ovaj luka. Ja trenutno blendam puder pomoću prednje kamere. Apsolutno ću posle morati da priđem da vidim na što to liči. Jezda imam sočeva, a opet blenditi puder pomoću prednje kamere. Mislim da nije baš previše pametno. Ne znam zašto, ali obraze i vratno obožavam da prikrivam pudrom, ali što me mrze ljudi da prazim pudrom preko nos. Ne znam da li postoji još neko koga to mrzi. Mene definitivno. Da bacim pogled na ogledalce. Oh, pa ja sam super. Super, i bolje nego što sam mislila, vrh sam ga blendao. Bravo, znači ova sočeva vrede kao nečega vraca. Sljedeća stvar koju ćemo koristiti, to je korektor. I u pitanju je Sephora korektor. Nijansa je Almond 31. I korektor ću da stavim u izuzetno malom količinu. Neću preterivati, ne želim sad nikakav highlighting, znači neke konture koje su, ne znam, nenormalno bele, ne. Znači samo da koža bude prirodna i da se sija, to mi je cilj. Što manje slojeva i svega. Apsolutno neću ni setovati puder.
jer želim da mi koža baš onako izgleda mokro, a mislim da će setting puder da doprinese tome da se to izgubi. Želim da mi se koža sija ovako, baš da bude mokro. Setting puderom gubite to. Ali onda produžujete dugotrajnost šminke, tako da ukoliko želite da idete negde i još po vrućini, mislim da vam ne bih preporučila da krenete nasetovani ukoliko imate masno lice. Koristit ću Ardeco da prikrijem Ardeco korektor, kamuflaž. Mislim da sam ga pomenula jedno 5 miliona puta. To mi je stvar prosto koja mi spašava sve ono što nikakav puder nikad ne može da prikrije, to prikrije ovo, znači ova starčica, i to je nešto do čega ja idem, pogotovo kad ćete tijeli neko stvar. Ja ga taptam prstima, pa pređem čajkicu, ili sam dječicu, pa stigala sam razala za taj dan. I hajmo sada na konturice. Što se tiče kontura, koristit ću Catrice Sun Matte Bronzer, kaže da je waterproof, da je vodootporan, što znači da mi setovali lice nismo, ali nam garantuju kao da će to da spoji. Sam još da ja donatim čestiti pomoću koja bi to odradilo. Gde je uopšte sa čestica? Ovim bronzerom ću vago da bronzam kožu. I ne pretjerujte uopšte s proizvodom ukoliko ne sečete lice, je blend teži ako se ne sečete, tako da je teško ispraviti greške ukoliko budete pretjerali. Malo na vrat. Ima mačka koja plaća da uđe, neću te kutu. Jer će mi napojiti haos. A ja ću ovdje uđi. Znači... To je taj, da kažem, bronzing efekt koji smo htjeli da postavimo. Malo da vratimo koži sjaj. Tačnije život. A da ne preteramo. To je sve fino blendano i sad ćemo preći na rumenilo. Ja sam apsolutno htjela da kupim NARS Orgasm rumenilo, ali mi ga je jedna devojka za minut pre mene pratila na stranici na kojoj je tak stigao da se objavim da je odmah dostupio sam brzo prodati sve, ali nekako je bio brži. Tako da sam se ja odlučila da kupim neko opično rumenilo, u smislu da probam da ga nadograđujem da bih dobila tu boju i odlučila sam se za Essence Matte Touch Blush. Inače mislim da Essence ima jako lepo rumenilo, jako lepe nijanse. Ovo mi je nešto fino na korozikasto, mislim da su sve, da kažem ti koje kože, da sve boje kože, bez obzira da li ste skroz bledi ili ste, da kažem, tamni, ovo onako lijepo vraća jedrinu. I četvrtica Morphe M105. Tapkam ovo rumenilo na jagodice. I isti postupak. Sada ćemo se vratiti malo malkice na ovo sa bronzerom, ovo četnicu koja je bila s bronzerom, da bismo tu dodatno onako tapkali i sad ću ovo prijeti sa četnicom kojom sam odala puder, kako bih ja vam tomu, ako je to prejako, malo bolje stopila to s kožom, da bi to i dalje izgledalo onako prirodno. E sad na red dolaze highlighteri i što se tiče highlightera, apsolutno nećemo štediti highlightere. I za to ću koristiti Sophie's Choice četkicu za highlighter, on izgleda ovako. I vreme je da magija počne, pomolite se. Koristit ću Seychelles highlightere.
highlighter koji sam i malo postavljala na oči. Ovo je highlighter Srele, znači top se da sjaji, tako da je složena u ovoj neki kratko mokro, opet ono to suptilno mokro, ne znam da li su koliko da spoje ostavite, ali je baš onako jedan kratko. Znači da prirodno i jako je to kratko svetlo. Na vrhu usta i na vrhu nosa. I ja bi stavila malo ovako ovdje na bradu. Wow, nisi super, prelepi su. I da li da stavim makice? Makice highlighter u ovom boli, svakako preferam da bi kisim. Malčice da mi znam. Koristit ću jasno zanzibar. Malo, molite se za mene. Da sad mi prskam celu stvar. I stavit ću malo kice roze karte. Tamo gdje je bilo rumenilo. Voila, dobro. I sad ćemo malo da ublendamo ovaj highlighter u to. Fino je, super je. Malkice ovdje. I sada ćemo na časak da se vratimo na kapke. I sada ću uzeti onu brown boju koju smo smokovali. Kojom smo zadimili prostor, čujem sad da ste mi se to dobro u englesi. Kojom smo zadimili gornji dio od kapka. Uzet ćemo znači četkicu. Ovdje je ovdje zmiđenje, aha, evo je. U pitanju je Morphe M432 i znači ovom jasnu pan ću uzeti i skroz uz liniju trepojice. Skroz uz liniju trepojice. I sad ćemo tu boju lagano da blendamo sa nečim svetlim. Tačnije sa nijansom Riv. I sa četkicom Morphe E36 ću znači lagano to da zblendam. Budite oprezni, nemojte previše boje stavljati. Jer ako krenete da blendate, to će pasti, zalepit će se, a prethodno niste svetovali ovaj ovdje deo i imat ćete problema. Znači, ne preporučuju se ljudima bez iskustva. Znači, možete probati, ali molim vas ne prekarajte s bojem. I... mislim da imamo taj look. Dakle, baš neutralnim jasama, opet ovako fino. Sada ću da radim usne. I možda bi moglo da se kažem, što se kaže za taj vodin da ti sjaju očima, da stavimo Wonder Pencil Mask ovako. Nijansa je 4D. I znači to ćemo skroz. Uvodimo liniju. I onda ću se vratiti na
А у тестото не е малко, малко. Много ти значи да не ти стима. Овде ние добра идеја, не сетувате се, а пицкати се на джавето ради ти јер ќе на тај начин изгубите подлогу. Možda bi bilo bolje da sam se ja setovala, ali ne želim, stvarno želim onako mokar look. Mislim da bi mi set to oduzela. Svakako ću šminku skinuti nakon ovoga, tako da da planiram da idem negde s njom. Vjerovatno bi se setovala u nekoj maloj količini, čisto da se kaže, to ovaj deo samo ovde. Maskara koju koristim je Lash Paradise L'Oreal maskara i njom ću onako kao malo izvući donje trepavice. Udjelim sam što da radim sa obrvama, ali pošto što se tiče obrva nemam nov proizvod, to ako poželim da uradim, vratno neću snimiti. Hajdemo sad na usne. Što se tiče usana, koristit ću NYX olovku i ovo je, nemam pojma, ako je uopšte ovo neki broj, broj je SPL857. Ne znam, nisam kupila na osnovu imena, nego na osnovu nijansu i lagano ću. Pretrkati malo pticama. Da onako dobijem konturu više. Neću prelaziti napreko cijeli kusna salka. Želim da mi taj središnji deo bude bleđi. I u te svrhe ću koristiti MAC ruž, ovo je Satin Finish i u pitanju je nijansa, da ću vam reći koja. 827, kako se ovo čite, ne znam. Tačnije možda i znam, ali se ne bi blamirala pred vama. Uglavnom, u pitanju je jedna baš lepa nijansica. Iskreno vam kažem, ja vaše nisam bio iz ljeg starlandnih ružova. Više volim one tečne. Ali sam rešila da izađem iz ove kompore. Apsolutno mogu se setim da li je Kim imala mat ili mokra usta, što mi to malo nije jasno. Ali ajmo da ja odradim na brzinu ovo. Evo me sa odrađenim obrvicama, nisam nešto posebno mnogo menjala obrvik, samo sam podebljala to što jeste, jer mislim da je nepotrebno sad menjati obrvik obrva, meni se moj dobro. Ja sam odlučila da usta budu isto sjajna, mokra, sad da li sam ja pogledala da promašila Tentović, ne znam. Nisam pogledala u sliku, ali ajde neka to bude moj lični pečat ako sam promašila. I u te svrhe koristit ću Huda Lip Stroll i ovo je, sad ću vam reći koja nijansa, piše se RITZY, ne bih da se ispalim i da lupim neku glupost, tako da ako vam trebala nijansa, kusite tako ili tražite se pori tako, ja sam pokratu kupila se pori. I na ozadnje poruže. Izuzetno se napo džusi sjaji. Ja sam prezadovoljna. Ne znam da li ste vi prezadovoljni, ali ja sam absolutno prezadovoljna. Kako se ovo napravi ispala. Zatim u kuticu. Ja volim da vodim računa o proizvodima koje nove kupim dok ne naredim dođu novi, pa onda ovo je stari, ja da ga zaboravim. I ajmo sad za kraj da koristimo ponovo ovaj Face & Body Glow Babe. Možete ga naručiti preko njihove stranice My Latte, čini mi se tako nešto. I mislim, iskaču vam reklame, tako da kucite samo Face & Body Glow.
i daći će mi to. Firma je inače iz Hrvatske, ali stiže za 10 dana u Srbiju. Ja sam ovo kupila kad mi je bila bila matura, tačnije 5 godina mature. Htjela sam da imam taj mokar izgled, ali se nisam usudila pošto mi je haljina bila baš onako prelaka i nisam smjela, nisam znala da li će isplekati. Ali mogu da vam kažem da sljedeći put kad sam probala, da se drugoj haljini nije apsolutno ništa desilo, tako da mi je mnogo krivo što nisam na maturi koristila ovo. Ja ga mučkam da bi se onako šimer rasprostio svuda po ovoj tečnosti i sad sve što treba da uradite jeste da naprskate i pogledajte, molim vas, pogledajte ovo kako sjajan dekolte, znači apsolutno bez reči. I hajmo sad na faktu. Hajmo sada pustim kosu. Mislim da sam apsolutno pogodila temu i mislim da sam i više nego mokra. Hajmo ovu gubicu da skonim tamo. Dekote je fenomenalan. Kao što vidite, zaperam kosu pa da se snimim s mokrom, ali mislim da je to jadno i bez veze. Bolje neka ovako. Da kažemo malo messy, jeste ravna, ali kao da kažemo da je malo messy. Ja sam zadovoljna kako je ovo ispalo i definitivno ću ovaj look nositi negde. Sad ću ga skinuti, ali definitivno ću nositi kad budemo neki događaj. Samo što ću se tada setovati jer mislim da neće izdržati ako se ne setujem. Ovdje možete naravno dograditi još milion slojeva highlightera, još milion slojeva šimera na očima. Meni je ovo dovoljno za dnevnu varijantu. Možda bih noću još malo pojačala, ali za dnevnu se sijam i više nego što treba. U suštini sam jako dobra. Mislim da sam pogodila temu. Ne znam šta kažete vi. Evo, ja sam vas sad malo približila kako biste bolje vidjeli. Uglavnom, poslušku ću reći da sam prezadovoljna, baš mi se sviđa kako mi stoji, kako je sve ovo brzo proteklo. Pišite mi kako je vama proteklo, koliko želite da rekreirate ovaj look, da li sam vam pomogli neki moji savjeti što se tiče proizvoda, što se tiče tehnike, da li vam se u globalu sviđa ceo moj look. I ne znam više što bih vam rekla, još jedno se izvijem što me nije dugo bilo, rekla sam već iz milijon jednog razloga, ali sad eto i da eto, može da se desi da ću, u slučaju da imam više slobodnog vremena, se više malo posvetiti za YouTube-u, ali ne znam kako će mi to moje obaveze dozvoliti, jer baš vas planiram da leti, nemam više slobodnog vremena. Ali svakako ću se truditi da barem jednom mjesečnom nešto snimim, neću da obećam, ali ću se potruditi. Uglavnom, pišite mi kako vam se ovo svidjelo, komentarišite, lajkujte ovaj video, šerite ga na društvenim mrežama kako bi što više ljudi vidjelo. I da pratite me na društvenim mrežama, imate sve dole u description boxu. Subscribeujte se na ovaj YouTube kanal ukoliko vas zanima ovakav sadržaj, pa makar se događa jednom mjesečno. I eto, to je to. Do sljedećeg viđanja, ljubi vas i voli vaša Kaća Vajić i budite mi pozdravljeni i uživajte u ovom prestom danu.